Novak Đoković kaže da je spreman da odustane od trofeja na Wimbledonu i Roland Garrosu ako bude primoran da primi vakcinu protiv korone. Pored toga, prvi teniser sveta za BBC poručuje da nema ništa protiv vakcina, ali da je za slobodu izbora šta stavlja u svoje telo. Također, Novak je otvoreno pričao o svemu što se desilo u Australiji. Dobio je medicinsko izuzeće za učešće na Australijan Openu, ali mu je uzeta viza i na kraju je deportovan. Bio sam zaista razočaran i tužan načinom na koji se sve završilo, pomene u Australiji. Greška u viznoj deklaraciji nije namjerno napravljena. To su prihvatili i potvrdili Savezni sud i sam ministar u Ministarstvu za imigracije u Australiji. Malo ljudi zna da ja nisam deportovan iz Australije na osnovu toga što nisam vakcinisan ili sam prekršio neka pravila. Sve je to zapravo odobreno. Razlog zbog čega sam deportovan iz Australije jeste taj što je ministar za imigraciju iskoristio svoje diskreciono pravo da mi poništi vizu na osnovu percepcije da bih mogao da stvorim neki antivakserski osjećaj u zemlji ili gradu, sa čim se potpuno ne slažem. Novak je pričao i o komentaru da je u pravo vreme dobio koronu sredinom decembra kako bi bez vakcine mogao u Australiju, odnosno kako bi dobio medicinsko izuzeće. Razumem da ima mnogo kritika i razumem da ljudi izlaze sa različitim teorijama o tome koliko sam imao sreće ili koliko je to sve bilo zgodno, ali niko nije srećen da dobije koronu. Milioni ljudi imaju i bore se s tim širom sveta. Zato ovo shvatam veoma ozbiljno i ne sviđa mi se što neko misli da sam nešto zloupotrebio kako bih dobio pozitivan PCR test i otišao u Australiju, rekao je Đoković.